gledam ovaj džingl udarno koliko je dobar. On je toliko dobar da ga nećemo dirati ni u narednoj sezoni. Toliko je dobar. Ali kakvi će da budu novi 12 džinglova koji startuju od septembra meseca u okviru našeg najgledanijeg jutra? To nema niko. Za narednih 50 godina možda neko nešto snimi bolje, a do tada suvereno vladamo. Nastavljamo naš jutarnji program. Jedna jako interesantna tema, barem nama je bila i zato smo odlučili da bude deo najgledanijeg jutra. Avioputevi droge. Niko se nije ovim pitanjem bavio. Pilota u funkciji kartela. Da li postoje takvi piloti? To je sada pitanje. Ovih dana svedoci smo priča o 44-godišnjaku koji je prenosio paketiće sa drogom u svom želucu. On je od toga i umro. Jedna kesica se rastvorila, dakle bila je porozna, a on se samim tim i predozirao, otkazali su mu svi organi. Poznato je da se droga najčešće krijumčari preko brodova, ali mi se pitamo kako se to radi i avionom, ako izuzmemo mulež o koje smo obrađivali juče u okviru jutra. Koliko piloti mogu biti u funkciji nekih klanova? Kako se vrbuju piloti koji prenose drogu? Šta sve mogu da prenose piloti pored droge? Dakle, oružje i neke druge supstance i neke druge stvari. Evo, smeju mi se ovde moji gosti. Ko pregleda pilote? Dakle, ko patrolira nad pilotima koji kontroliše? Da li postoji unutrašnja kontrola pilota? Ili to radi samo carina kada kontroliše i putnike? Da li je česta pojava da su piloti pripadnici obaveštene službe? I koliko piloti spadaju i u obaveštajce. O tome ćemo pričati danas u jako interesantnoj temi sa Radmilom Tonković, ženskim avijatičarem. Hvala. I Stevanom Ignjatovićem, avijatičarem. Jeste. Muškim u penziji. E sad, jednom avijatičar, uvek avijatičar. To u penziji ne postoji za avijatičare. Oni uvek mogu da lete, je li tako, gospodin Ignjatović? Tako, evo ja i dan danas letim, iako imam već krckam 8. deceniju, tako da... Svaka čast. Zdravstveno sposoban, umno sposoban, letim, a u ostalom dokazat ću to jednoga dana vrlo brzo i tebi. Zajedno ćemo imati, pošto će gospodin Ignjatović pomaže u pravljenju jednog džingla, ali samo da vam kažem, to je krucijalni džingl. Zove se American Dream of Jovana Jeremić. To je poseban džingl koji se odnosi na američke izbore, na moj odlazak u Ameriku i to je suštinski jedan od najznačajnijih džinglova za sezonu 24-25 kad je ovaj jutarnji program u pitanju. I generalno moja karijera. Jovana će sići s neba. E, to i gledalci očekuju. Tako da ćemo se zabavljati na tom. Tu još je ostalo da snimimo. Mi smo drugi deo tog džingla već snimili ispred Bele kuće. In front of the White House. Taj deo je, da kažem, snimljen i fenomenalno ispao. Sad samo ovaj prvi deo tog aviona. Penjanje, onda radnja u avionu, izlazak iz aviona. Sad šta ćemo da radimo u avionu, to će ostati tajna do septembra. Da. Da li ja mogu da dodam da imate veliku sreću i hvala vam što ste pozvali danas u goste ovog veličanstvenog čoveka, mog velikog prijatelja, koga ja mogu da nazovem mirnodopskim i ratnim pilotom, legendom srpske avijacije i samo još da dodam našeg zajedničkog prijatelja koji, nažalost, nije među nama, a to je naš dragi prijatelj Steva, također Stevan Popov, koji je također jedna velika legenda. Ako se sećate, on je u tom famoznom avionu Kikaš prevezao 40.000 ljudi iz ratom zahvaćenog Sarajeva za Beograd. I to je nešto što je nadljudski napor, ali je bio veličina ljudska, kao i moj dragi prijatelj gospodin Ignjatović, koga ja mnogo volim, cenim i dugo se družimo. Koliko dugo se poznajete? Nećemo sad računati, onda ćete nam računati godine. Mnogo godina se znamo. Pa bar 25, jel tako ste? Ima sigurno. Što iz civilnog, što iz vojnog vazduhoplovstva. I uvek je bio u svemu prvo odan, iskren, patriota, neverovatan čovek, ali čovek istine. On će uvek da kaže ono što misli, ono što zna i mislim da nas to veže. Jel tako ste? Između ostalog, ali to škodi oboma. A dobro, to ljudi vole, da vam kažem, to što mislite da škodi možda deluje samo privremeno. Ljudi vole iskrene, ljudi se vezuju za iskrene ljude. Mi iskreni više patimo, slažem se, ali iskreno
Evo, iskreno, ako bi me neko pitao da li bi se menjala sa ovim neiskrenim, ovim isfoliranima, nikad ne bi. Bez obzira što oni možda deluju onako da prefinjenije, elitnije, deluju čak da možda više uspeju u životu, u tom smislu manje se nerviraju. To su hladni ljudi, njihova srca, oni prazni. su ogluveli oni na srce. Oni su prazni. Prazni su. Kada čovjek ogluvi na srce, kada ogluviš na uho, nije sporno, stavit ćeš aparat, ali kada ogluviš na srce, onda si živi mrtvac i onda to nema više poentu. Danas je jako retko da možeš da sretneš čoveka koji ima dušu i koji je drugačiji, koji te oplemeni kad razgovaraš s njim, koji ima tu neku posebnu energiju. Ne mora on da bude savršen, čak ne mora da bude ni svetac, vrlo često ima i greh, svi smo mi grešni, ali mora da ima to nešto da se osjećaš lepo u društvu takvog čoveka. Znate kako kažu filozofi, ja sam i filozof po osnovnom obrazovanju, istina pobedi i kada padne. To je tačno. Apsolutna istina je to. Tačno. Tačno. I onda na kraju i ti svi foliranti uvek dođu da kucaju na vrata iskrenih, jer bez iskrenih ne mogu da prave koalicije. Jeste. Neće niko ni da glasa za foliranta, neće niko ni da sluša foliranta, folirant ne može da ima šer na televiziji, nego mora da se prikači na nekog ko je iskren, pa onda sa iskrenim da gradi neku vrstu šera koja vrlo često prisvaja za sebe ovaj folirant, a veze s mozgom o tome nema, jer sve zavisi od iskrenih. Iskreni rade, a foliranti padaju. Ima još jedna stvar, da bi bio iskren moraš da budeš i jak. Tako je. Da bi mogao da izdržiš sve ono što te čeka u borbi za iskrenost i istinu od onih lažova, prevaranata, foliranata, a njih ima mnogo, mnogo više nego onih koji imaju snage da se suprotstave svemu tome. I oni su udruženi. Yes. Naravno, i oni se udružuju kao karteli o kojima yes. će biti reći ovog trenutka. Udružuju se u svom, da kažem, interesu, ali zato mi iskreni isto moramo da se udružujemo. Ja sam to na svojoj koži onoliko puta osjetio, ali kako je moj deda pokojni govorio, sine, samo napred. Samo iskreno. E sad, u ovoj celoj priči sve bi bilo jednostavno i lepo da mi nemamo i trećeg člana. Naš treći član jeste bivši obaveštajac, čovjek bez kojeg ovakve teme ne bi bile potpune, a on je fenomenalan i nalazi se na Đerdapu. Odmetnuo se, ja tvrdim da on ima jedan tajni zadatak koji on krije, misli da može da sakrije. On je na braniku otačbine. On na braniku otačbine, uvek spreman, rođen spreman. Boža, Božidar Spasić. Dobro jutro, narode, sa lepog Đerdapa. Ovo što vidite iza mene je stvarno NATO pakt, iza mene je Rumunija zapravo. Tako da u pravu je kolega pilot koji je to dobro zaključio. Dakle, jedan lep pozdrav Jovana tebi, posebno tvojim gostima. Ja moram nešto privatno, jedan sekund da mi daš da te pitam. A to je, za tvog Dragana pitam i hoću da mi odgovoriš u programu, da li je stabilizovao proizvodnju i da li je sada sve u redu sa njegovim biznisom? Jest, sve je u redu. Vratio se još jači. Idemo, Dragane, onda napred. Kad si govorila o... Meni je izuzetno zadovoljstvo što imaš tako drage goste i ja ću biti uzdržan u nekim izjavama ili kraći da bi njih čuli, ali jednostavno, kada se radi o službi državne bezbednosti, dakle, o službi koja štiti ustavni poredak zemlje, piloti su uvek smatrani nečim višim od svega onoga što bi mi mogli da jednostavno iskoristimo ili da jednostavno zamolimo ili da nam učine nešto. Uvek su bili kod nas cenjeni, uvek su izlazili u susret ako smo imali neku želju, ali bukvalno u smislu reči nikada služba nije mogla takvom kalibru ljudi da pristupi na način da ono budu neki klasični obaveštajci, da budu ljudi koji će dostavljati informacije i tako dalje. Ne, piloti su uvek u strane službe bili jedna cenjena profesija i mi smo to smatrali, bilo vojni, bilo civilni piloti, da je to nešto što je dragoceno. Drugo, kada govorimo o kartelima, da li oni mogu da koriste pilote, to ne govorimo sada tamo o Južnoj Americi, svemu govorimo o našoj zemlji. U bukvalnom smislu reči, piloti su kod nas za tu kategoriju, rekao bih, apsolutno niti ih to zanima, niti im možete prići, jer su oni suviše zaštićeni sami sobom i svojom profesijom, a s druge strane i država brine o tome da oni budu bezbedni, da bi mogli jednostavno da obave taj posao koji je veoma, veoma jak i složen, a to je prevoz
prevoz putnika ili robe avionima. Je se dešavalo nekad u praksi, gospodine Gnjatoviću, da je neki pilot prevozio neke supstance koje su nedozvoljene? Moram da budem iskren, kao i uvek, jeste. Ali ne za široke narodne mase, nego za ličnu upotrebu. I na svu sreću to je brzo zaustavljeno, otkriveno i sankcionisano. Bože je lepo rekao, ko smo, šta smo. Navešću samo još jedan primer svetske statistike, da samo 3% muške populacije na ovome svetu, na planeti, ima predispozicije da postane pilot. Stvarno? To je činjenica, to možete da proverite. Samo 3% populacije. Neću da glorifikujem sebe, ali od 4820 ljudi koje je konkurisalo u vreme kada sam ja imao želju da postanem pilot i hoću na konkurs, nas 25 je samo prošlo. Hoću da kažem, pored svih mogućih kontrola i zdravstvenih, i psihičkih, i fizičkih, bile su i bezbednosne kontrole kojima su se bavili ljudi gde je Božo bio u instituciji, pa onda i vojna, isto služba je sve nas pretresala, pa onako generacija unazad da vide da li smo mi, pogotovo u vreme kada sam ja to postajao, ko smo, šta smo i čemu ćemo da služimo. U isto vreme, lekarski pregled je trajao 5 dana, ali kad izađeš odatle, ti si sposoban da budeš i borbeni pilot po zdravstvenom stanju za u to vreme najbolje avione koje smo imali, MIG-ove 20 jedinice, supersonični kriterijum zdravstveni, koji je bio paritet američkim i ruskim tablicama za njihove odabir za njihove kosmonaute. Tako da, mnogo toga se izmenilo za ovih 40 i kusur godina, da smo danas došli u situaciju pod pritiskom velike komercijale za avijatičarima, da je to sad svedeno na neke minimume minimuma. Ja sam protivni toga i zamerili su mi mnogo puta što sam to izgovarao, ali ja i dalje ostajem da kad te pregleda 12 lekara, vrhunskih specijalista, najspremnijih, najedukovanijih za tu profesiju avijatičarsku, ili kad te pregleda jedan pilot, odnosno jedan doktor, koji je to, pogotovo ovi sad čuvene EASINI lekari tu u našem okruženju koji za 100 evra ti daju zdravstveni, da si sposoban da budeš avijatičar, pa makar nosio naočare, što ja kažem, kao pepeljare, kao dno čaše i ostalo, ali 100 evra je 100 evra, a ti si zdravstveno sposoban za 2 sata pregleda da budeš pilot i to je to. Jedan totalna erozija, da kažem, što se ovoga trenutka tiče. Ali da se vratimo na ovu priču. Pitali ste... Da li ja mogu da dodam? Apsolutno. Znači, odabir pilota... Dobro. To je visoka, znači, procena svih službi koje je nabrojao moj kolega Ignjatović. Znači, piloti su odabrani, probrani, izabrani među stotinama i hiljadama prijavljenih ljudi na proveri psihofizičke sposobnosti i ne samo te, nego ljudske sposobnosti. Pilot mora da bude i humanista, pilot mora da bude dobar psiholog, dobar psihijatar. Vrlo čudno zvuči, ali morate da procenite ne samo situaciju, nego svi ljude s kojima dolazite u dodir. To je početak odgovora na vaše ovo pitanje aktuelno u vašoj emisiji. Da li i kako možete verbovati pilota? To su jako, jako velike predispozicije da je on psihofizički stabilan, da je obezbeđen, da je patriota, da ga ne možete kupiti, da je dovoljno plaćen, da je obezbeđen stambeno, da je porodica jaka i tako dalje. I tako možemo da nabrajamo, znate koliko parametara. Ako toga nema, onda dolaze, znate, one službe o kojima je govori gospodin Božak, koji idu u onaj proces, po onaj, znate, jedan mali deo koji nije pokriven svim ovim uslovima koje sam nabrojala. A to kod naših pilota nije baš moglo,
Za razliku od svetskih pilota, mi to jako dobro znamo, koji su, boga mi, veoma potkupljivi, koji su na novac osetljivi, znate, u tom smislu da se brzo zaradi, da se odmah uzme. I zbog toga imamo ovu temu koju vi danas nama, znači, pružate. Božo, da li ste kroz svoju praksu hvatali neke pilote da krijumčare, drogu, oružje, nedozvoljene stvari? Meni je zadovoljstvo da slušam tvoje goste. Fantastično ste, naprosto, stvarno. Naprosto to što ste rekli. Piloti su u našem društvu, mislim da to govorimo i o Jugoslaviji i govorimo sada u Srbiji, uvek bili jedna kategorija superintelektualaca, ljudi za koje znamo da su mnogo truda u životu učinili da bi to postali što jesu i u svakom slučaju su bili poštovani od strane službe. U konkretnom slučaju mislim da sam ja dva puta možda u karijeri imao jednu situaciju gde sam trebao da neki koverat, običan koverat, pismo ili nešto, zakastili smo naprosto da ga pošaljemo i onda smo razmišljali da li bi mogli da zamolimo pilota koji leti recimo u Frankfurt tog dana da odnese to pismo i da ga baci u sanduče. Evo, to je jedino moje razmišljenje i približavanje pilotima, jer smo naprosto smatrali da se ljudi ne uvrede zašto im pristupamo. Kada govoriš o pilotima, oni su zbilja bili i pod stalnim nadzorom službe državne bezbednosti, upravo zbog činjenice što smo mi vršili proveru i ko su im dede i tate da bi mogli upravljati avionima i tako dalje. Oni su uvek bili u funkciji nečeg većeg u državi. Dakle, mi nismo imali zabeležen slučaj da su naši piloti, dakle piloti Srbije, bilo kada preneli neku drogu, preneli bilo kakvu supstancu koja bi mogla da predstavlja da su oni obavljali mule, da su oni, znači, prenosili to za nekoga ili da su to donosili za nekoga. Bilo je slučajeva, malo pre i napomenuto, da smo ponekad uhvatili da ima neko nešto u džepu za svoje lične potrebe, ali to se vrlo brzo da otkriti i to je eliminisano. Dakle, sa punom odgovornošću mogu da tvrdim da smo poznavali pilote nekih drugih velikih kompanija sa evropskog tla, čak i iz Latinske Amerike, koji ne da su bili potkupljivi, nego su jednostavno bili članovi kartela. Naši piloti su bile zapravo velike, velike patriote pored svih onih epiteta koji krase. Kažete. Idemo dalje. Da. Znači, činjenica je, potkupljivi, Južna Amerika, tako je, veterani američki, koji nezadovoljni statusom posle povratka iz rata, gde su očekivali da će biti glorifikovani i proglašeni za herojima, oni su, da kažem, znate i sami posle Vijetnamskog rata kako su se svi oni njihovi vojnici osjećali. Ljudi su bili... Poklekli su, da kažem, u želji za stvaranjem nekog kapitala, novca, ekstremnog i ostalo. I onda su pristajali da budu mule. Nisu gutali, ali su prevozili tonu, dve, tri, četiri, kako koji avion je bio u stanju da beže sa velikim svojim iskustvom i znanjem, da se kriju od radarskih stanica, od aviona koji će ih presretati i ostalo. Bilo je slučajeva da su sa bivše, da kažem, Jugoslavije. Bilo je pilota koji su leteli helikopterom iz Španije za Severnu Afriku, nisko, brzo i noću ispod radara i uzimali velike pare. Međutim, sreća je bila što nije to beskonačno letenje. To je trajalo desetak letova možda, ali posle toga, naravno, hapšeni, procesuirani i upropašćeni životi, karijere i sve ostalo. Činjenica je i ovo što je gospodin Spačić izgovorio. U ono vreme svi smo mi bili i piloti, i oficiri, i obaveštajci, i svašta nešto, jer je to tada bilo čast da ti neko iz države da dođe da te zamoli da nešto učiniš u ime viših interesa, da kaže. Opet nisu mogli svi. Bila je selekcija koga pitati, koga zamoliti, koga obučiti, koga odškolovati da može to da radi. Ja sam imao izuzetnog prijatelja, pokojni je, umro je
Suad Hamzić, recimo, vrhunski vojni pilot, koji je napisao čak i jednu knjigu vezanu za tu priču, koji je bio šef obaveštenog centra ratnog vazduhoplovstva. Pratio sam njegov rad, kako je on to radio, kako su oni išli zajedno sa nama u pilotskim uniformama kao članovi posade, ali su radili svoj deo posla, za koji neko od nas i zna i ne zna, ali svejedno, posao se radio. Za koga? Za državu. Zašto? Za narod. Jer je to tada tako bilo. Žao mi je što više nije tako. Jer sasvim drugačiji kriterijumi su onoga, u onom periodu kada sam se ja školovao i svoj život provodio u avionu. Znači, što ja kažem, više sam života proveo u avionu nego na ulici. Hodajući, 40 godina sam leteo. Kažem, žao mi je što današnji avijatičari, moje kolege, mlađe, to ne gledaju tako. Kako gledaju, mislite? Za njih je sada profesija, količina novca u novčaniku svakoga meseca, Breitling sat ili Rolex, Audi, BMW, Mercedes, to je sad odlika naših avijatičara, mladih i ovi koji su došli u profesiju novčanikom, a ne srcem. Prema tome, tu sad postoji i veća opasnost za bogaćenjem, da kažem, stvaranjem još veće količine novca, jer ako imaš novčanik koji je pun, ti želiš da imaš još više, pa još više. Alavost, to je problem. Upravo nemaš meru. Jeste. Dolazi trenutak gdje postoji opasnost da niko više neće imati meru u želji da sebe što bolje predstavi širokim narodnim masama sa dobrim kolima, satovima, kućama, stanovima i tako dalje. Ne možeš da spavaš u pet kuće, ne možeš da nosiš pet Rolexa. Ne može, možda smeru, ali ne možeš odjednom. Da, ali manjka, znaš šta manjka? A kad se vežeš emotivno za jedan, ne možeš. Manjka patriotizam. Ni da menjaš. U naše vreme, kad smo mi radili, mi nismo gledali da li smo završili radni dan. Radili smo onoliko koliko je trebalo. Ako dolaze delegacije, mi apsolutno ne idemo kući. Naša deca su isto porasla u obdaništima, znate. Da. Ja se klanjam tim vaspitačicama koje su vodile moju decu kući. Ja sam možda da vas pitam, ili imate dece? Imam dva sina, da. Svaka vam čast. Jeste mi delovali kao da nemate, kao da ste karijeristkinja posvećena? Evo iskreno ovo kažem. Evo neka kaže, gospodin Stevo, koliko sam ja karijeristkinja. Evo ovako, čast. Gospođu znam 25 godina, minimum. Šta da vam kažem? U jednoj od emisija sam slušao analitičare koji dolaze ovde, kada je bila ona izložba za posle parade 9. maja. Ratna tehnika. Ratna tehnika. Evo je gospođa Tonković, jedina Srpkinja koja je bila i direktno svojim očima videla šta su Rusi tada izložili na Crvenom trgu. Ratne trofeje američkih, engleskih i svih NATO naoružanja. Čovjek je to osporavao ovdje pričom kako su to makete. A evo dokaza i živog, a i evo papirološkog, da je bila prisutna, vidjela i laži i prevare nema. To je jedna stvar. Druga stvar, ona je toliko divnih knjiga o avijaciji napisala. 19 knjiga. 19 knjiga o avijaciji. Evo ja sam malo predobio na poklon jednu, Tadija Sondermajer. Evo je knjiga koja je napisana. Inače, enciklopedijska knjiga heroine, to je nebeske heroine sveta, znači sve žene piloti. To je fenomenalno. Od trenutka, od braće Wright, da kažem, pa do današnjega dana, gospođa Tonković ih je svrstala u jednu knjigu koja je vredna onoliko. Ali ono što još želim da kažem. Sada još više cenim, što ste imali bogat. Ja nekako ljude kad upoznam, prvo gledam njihove kvalifikacije u poslu, ja to jako cenim. Ja volim žene koje ostavljaju trag u istoriji, meni je to na prvom mjestu. Ali uvek pitam i da li je žena ostvarena u ovom drugom kontekstu. Ima još nešto. Gospođa je radila u ratnom vazduhoplovstvu onoliko godina na izuzetno, izuzetno osetljivim mestima, da kažem. Tako da o tome nećemo da pričamo, ali verujte, na izuzetno osjetljivim mestima,
to je deo njene karijere. A ja bi se još samo vratio na jednu stvar, a to je da mi Srbi smo u svetskim razmerama poznati i priznati. I priznati. Kao piloti. Kao i kao piloti i kao Srbi na kraju, jer je, kaže, samo tri Srbina su ušla u istoriju srpske avijacije. Prvi Srbin koji je topom oborio nemački avion za vreme Balkanskog rata, čini mi se. Raka Ljutovac. Raka Ljutovac, seljak iz Kragujevca, topđija, topom je skinuo nemački avion koji je bombardovao Kragujevac. Da, da. Drugi je bio, drugi poznat, Mihajlo Petrović, Srbin, selo pored Kragujevca, koja je prva vazduhoplovna žrtva u svetu, jer je na borbenom zadatku u izviđenju neprijatelja u prilikom druga usvajanja... Druga u svetu, prvi druga. Je Bugarin, da. To pravi. Živ, on je druga. A prva znači, naša žena. Ali prvi Srbin, da kažem, koji je poginao izviđajući iznad skadra, opsadu skadra. I naravno, treći Srbin ili četvrti, kako god hoćemo, onaj koji je komandovao i stisnuo dugme kad je oboren F-117, nevidljivi treći dan zločinačke agresije na našu zemlju. Znači, i tu smo ušli u istoriju srpske avijacije. Da ne pričamo o onome šta smo sve radili, gde smo bili prvi, koje sve rezultate postizali kroz našu profesiju. Država to zna, oni koji trebaju da znaju, znaju, oni koji su znali, znali su. A lepo je da čuje i narod. Tako. Ali prva žena koja je bila aviobolničarka u svetu jeste Nadežda Petrović. Aha. Naša slikarka, o čemu ljudi jako malo znaju. Evo, sada ona neka gospođa Tonković. Da, da. To ćemo isto da radimo u novoj sezoni, da kažem, naše Srpkinje koje su obeležile svet. O njima se vrlo malo govori. Ako imamo prostora da pričamo o ličnostima koje ne zavređuju toliko pažnju javnosti prema mišljenjima mnogih, a popularne su iz datog momenta i nebitno kog, onda treba da pričamo o Srpkinjama koji su menjali istoriju. Meni ne smetaju i ove o kojima imaju ljudi različite mišljenja, a trenutno su popularne, ali onda njima ne sme da smeta ni ovo moje, što ja želim da propagiram i da stavim za okrugli sto, to je da mi ne zaboravimo naše velike Srpkinje. Prema tome treba da postoje i jedni i drugi. Ne zabranjujemo nikoga, sve dozvoljavamo. Ali znate, rasvešćujemo naciju. Ako čovjek živi po onoj maksimi da u svakom čoveku ima da traži nešto pozitivno, on je pozitivan. Znači, vrlo je lako zameriti. Jer svako ko radi, ponegde nešto malo i greši. Ali ljudi ne smeju to da potenciraju. Oni moraju da potenciraju pozitivizam. Ako ste svesni i spremni da priznate da je neko od vas bolji, lepši, pametniji, i to javno kažete, pa vi ste veći. Tačno. A ako minimizirate čoveka nepravedno, vrlo često, nepoznavajući i psihologiju, i čoveka, i ličnost, vi padate. To je psihologija dokazala, ne ja. Ali ljudi nisu spremni da to kažu. Vi ste mene u prošloj emisiji oslovili da sam lepa. Ja sam rekla, ne, ja nisam lepa, ja sam samo pametna. Ali ja to zaista mislim tako. A opet sam rekao da je lepa. Znate kako? Zato što, ne po onoj floskuli, lepota je prolazna. Sve je prolazno. I mi smo prolazni. Energija, imate lepu energiju. To je nešto drugo. To je unutrašnja lepota. A ona ne može da se previdi. Nju morate da vidite. Tako što vidite i kod mog dragog Steve, vidite vi kakav je... I kod našeg Bože. Božo! Dozvoli da ja kažem samo dve, tri reči. Oću, pa zasvetite. Dakle, nema zemlje u Aziji ili u Africi gde naši piloti, dakle, tvoji gosti, u bukvalnom smislu njihove kolege, nisu obučavali pilote. Znači, ja znam lično nekoliko pilota, vrlo cenijih, koji su obučavali, recimo, 10 godina u Vijetnamu, Kambođi, drugim zemljama, obučavali pilote, što je veoma dragocena njihova funkcija i zna koliko su oni cenjeni da oni mogu obučavati pilote neke zemlje. I ono što je interesantno, samo da kažem, piloti su, zašto govorimo ovde o državnoj bezbednosti i obaveštajnom radu, piloti su bili na stalnoj meti napada ustaške emigracije da postavi eksploziv u naše avione. Setite samo recimo slučaja pada aviona sa Vesnom Vulović.
Dakle, gde je postavljen eksploziv. Dakle, zato smo mi bili zabrinuti za pilote i gledali smo da pilote čuvamo kao neko nacionalno blago. Ja imam, recimo, jedno lično iskustvo, veoma dragoceno, sa vojnim pilotima. 1992. godine, mislim, da je bio sam u Mostaru, postavljen za nekog šefa policije tamo i jednostavno, ustaše su mi minirale auto, ja sam se evakuisao do Sarajeva i sad je trebalo dođem do Beograda. Ja sam se raspitao, kaže, ima dva aviona. Jedan leti transportni za Niš, a drugi jeste onaj koji vodi fudbalere Partizana, koji su poslednju utakmicu igrali na teritoriji Srbije. Ja sam išao sa tim avionom i ko sad se sećam koliko su ti piloti bili bliži prema meni kad su čuli da mi je miniran auto, da sam morao da se evakuišem i tako dalje. Tako da su iskustva sa našim pilotima. Ja bih bukvalno svi su rekao, piloti su naše jedno nacionalno blago ili resurs države Srbije koji uvek može da donese dobro Srbiji. Da. Ako mogu da dodam nešto, kroz istoriju Jugoslavije, Srbije, avijatičari su se iskazali kao izuzetne patriote. Kad je počeo raspad Jugoslavije, moje kolege su ostavile porodice, krenule su u neizvesnost, spašavajući prvo narod iz ratom zahvaćene područja, zatim vojsku koja se povlačila, pa tehniku koja se povlačila. Sve smo mi to odradili časno, pošteno. Ostavili smo porodice, ponavljam, postojala mogućnost da stradamo kao i svi ostali, ali o tome niko nije razmišljao. Trajalo dokle je trajalo. Izašli čista obraza, niko nije rekao neću, ne mogu, i tako dalje, i tako dalje. Znate i sami onu celu priču oko izvlačenja JAT-ove flote 99. godine, kad smo 12 aviona prebacili četvrti dan bombardovanja. Tog trenutka je nad teritorijom Srbije i u okruženju bilo oko 200 NATO zlikovaca koji su čekali svoje žrtve. Mi smo uspeli, moje kolege su uspeli da prebace 12 JAT-ovih aviona koji su posle završetka rata nastavili da lete i država je imala svoju nacionalnu kompaniju i dalje. Postojala velika opasnost da to sve bude uništeno. Ali... Čekaj, iz JAT-a je nastala jer Srbija poslala tako? Ja, ne, da. Iz JAT-a je nastala jer Srbija. A prva firma je, tad je Sondermajera, privatna firma, Aeroput. Aeroput. Od Aeroputa je sve krenulo. A tako je, znači prvo bio Aeroput pa JAT. Tako je. Jugoslovenski aerotransport pa JAT Airways, pa onda Air Srbija. A šta ste rekao, a to prvo je, kako se zove? Aeroput. Aeroput, to je između dva rata. 1927. godine, prvi let Beograd-Zagreb i nazad. I vlasnik je bio, znači, Hođera i Tadija Sondermajer, upravo ovaj čovek o tome sam ja napisala knjigu. Međutim, posle Drugog svetskog rata je bilo malo šupljina, o kojima ja vrlo decidno pišem i tačno faktografski u mojoj knjizi, kada je JAT preuzimao tu firmu nakon onoga što je ostalo posle Nemaca. Jer Nemci su odvezli sve limuzine, sve avione, sve kamione. Ono što je ostalo, to je preuzeo JAT Airways, ali de facto. A de jure ima šupljina, o kojima sam ja govorila, zbog ljudi akcionara koji su učestvovali u formiranju Aeroputa i, boga mi, ima ih još živih. Tako da treba povesti računa uopšte o onome što je nacionalizovano, što je urađeno u novoj toj FNRJ ili SFRJ, kasnije i tako dalje. Ali dobro, to su neke istorijske stvari kojih se ne smemo oglušiti. E sad, hoću da vas pitam vezano za pad aviona u Brazilu, o tome se dosta priča. Da. Postoje neke informacije da je taj avion pao jer je zapravo svesno oboren da su se tu nalazili lekari koji su bili na kongresu u Brazilu i koji su radili na otkrivanju leka protiv raka. Koliko su te nesreće česte da tako avion krene i padne? Mi kad čujemo o avionskoj takvoj nesreći, mi onda svi pomislimo da je u pitanju neki atentat, neka zavera. Jeste, to je ono što... Mnogi političari su tako stradali. Pa Kobe Bryant, čuveni košarkaš, je sa ćerkom tako stradao. Evo, sad ću vam reći odmah za njega. On je stradao svojom krivicom. Kako? Jer je prisilio pilota da, iako su bili loši meteorološki uslovi,
a pilot ga je upozorio da to nije vreme ni trenutak da oni lete, ovaj kao gazda pod cenom otkaza ga je naterao da polete i poginuli su. I to neće biti prvi put. Mnogo toga se desilo da je mnogo ljudi poginulo upravo zbog bahatosti pojedinaca ili pilota koji kažu da mogu, a nisu dorasli trenutku. Ili političkih razloga. Ili političkih razloga. Dozvolite da ja kažem. Ili, što kaže Radmila, političkih razloga gde je postoji velika verovatnoća da je učinjena i diverzija i sve ostalo. Što znači diverzija? Pa ono, da je, recimo, stavljena bomba ili već, ajmo da pričamo i o ovome trenutku, kada je šef Wagner grupe poginuo u svom avionu. Do dana današnjeg nije pronađen pilot, njegov šef pilota koji je neposredno pre poletanja tog aviona bio u avionu, izašao i otišao je u lov na Kamčatku, kako su rekli, i još se nije vratio iz lova. Da. Ono što ću vam reći, konkretno za ovaj avion, ja sam gledao slike. Mislim da nema nikakve veze sa lekarima koji su bili, koji nisu bili, koji su zakasnili, pili kafu i ostalo. Ovde je po meni, neću da ulazim u ovaj komisiju koja ispituje udes, ali onako vizualno što sam video, kao dugogodišnji profesionalac, smatram da je ovde bila greška. Znači, smatram da su piloti doveli avion u tu poziciju, jer po... Evo, juče sam baš pročitao deo te čuvene crne kutije koju su dešifrovali. Voice recorder je snimio da je kopilot rekao svome kapetanu nešto se dešava, avion gubi brzinu. Kapetan je rekao jeste, mala je snaga i prema tome je to njihova greška. Zašto je avion gubio brzinu, a oni to nisu videli na vreme? Zašto je bila mala snaga, a nisu dali potrebnu količinu snage za tu fazu leta, a to je posle poletanja, penjanje, gde avion radi sa minimum 87% do 90% maksimalne snage. Po meni je to jedna profesionalna pilotska greška, takozvan avion je pao u stalling, a to je onaj gubitak brzine, i lepo se na snimku vidi. U borbenoj avijaciji se to zove COVID, u akrobatskom letenju se zove COVID. To kada avion nekontrolisano ide ka zemlji u nekoj spirali ili ostalo, e to se desilo sa ovim avionom. Taj avion je ušao u taj takozvani spin, okretao se, bio je na maloj visini i tu je bilo jednaka tri okreta samo i oni su trestnuli od zemlju. Mislim, ne ulazim u komisiju, mislim onako što sam gledao da je upravo to razlog greške pilota. Jer i pilot koji je upravljao tim avionom, on je, da kažem, malo se i opuštenije ponašao, jer... Da, samo čujemo Božu i daću gospođi Tomković reč. Da. Izvolite. Preinteresantna priča, evo baš ljudi gledaju dosta. I ponekako... Samo da evociramo ovaj... Ja vas posjećam da je, recimo, u avionskoj nesreći poginuo svojevremeno predsjednik jugoslovenske vlade, gospodin Džemal Bjedić. Da je pre nekih desetak godina, one i više, ja se izvinjavam, isto tako poginuo predsjednik Makedonije, tadašnji gospodin Trajkovski. Dakle, to su sve nesreće u kojima upravo ste govorili, u kojima se nije cenilo mišljenje struke i pilota, nego jednostavno je moralo da se izvrši ko da će propasti svet ako tog dana ne budu na tom mestu. I jedan samo kratka pričica. Dakle, negde 80. godina velika većina iz Srbije, iz Beograda, biznismena, poslovnih ljudi, direktora, iz drugih krajeva su otišli navodno na sastanak u Ljubljanu, održavao se neki forum. I žene su misle, sve žene su znale da se oni nalaze na tom forumu. Međutim, šta se dogodilo? Oni su svi seli u jedan avion sa svojim ljubavnicama i odletele, meni se čini, na Maltu, podsjetite me ako je tako i negde, i taj se avion srušio. Dakle, ljudi su poginuli, a žene su i dalje...
Žene su i dalje misle da su oni na poslovnom sastanku i polovina tih žena je bila jako ljuta. Mi smo imali čak slučaj da se umešala i služba državne bezbednosti. Nisu htele da preuzmu ostatke svojih muževa zbog prevare. Evo, to je jedna priča kako avion može da se iskoristi i za neke druge stvari. Ista situacija je bila na Aljačiju kad je avion Adrije na Korzici udario u brdo. Isto čovjek rekao da ide i supruga je rekla da ide na izlet, a jednodnevni, ali su oni umjesto na Aljačiju završili na Bledu u hotelu i čuli da je avion pao i kako sad da se vrate kući. Znači, avion se koristio i za prevoz ljubavnica. Pa, ovo jedan je neslavno završio. Mnogi su neslavno završili. A ja bih se... Evo, gospođa Tomić. To je kad se pliva u nemoralu, šta se očekuje? Ja bih se vratila na nešto što smo nazvali politički razlozi. Navešću samo dva primjera. Prvi primjer je iz 1937. godine, kada je netragom nestala do dana današnjeg Amelia Earhart. Znači, američka žena pilot, koja je zaista preletela okean posle Lindsberga, znači 5 godina kasnije, što znači da je izuzetno sposobna, izuzetno profesionalna, što znači da ne bi trebalo da se izgubi u nekom običnom letu. Međutim, ona je zajedno sa svojim, znači, kolegom, ne nije joj suprug bio, Frederik Noonan, koji je bio navigator. I oni su nestali na putu oko sveta, tako možemo da nazovemo. Oni su preletali 2/3 puta, ali na posljednjoj trećini su izgubili se. Pazite, avion, pilot i navigator. To je nemoguće. Do dana današnjeg, 87 godina, nisu pronađeni. Šta to znači? Nagađalo se, spekulisalo da su pali u okean. Našao bi se avion. Ako pojedu ribe tela, jel? Tačno. Dalje, spekulisalo se čim je počeo rat, drugi svjetski rat, da su je zarobili Japanci. Opet nigde nikoga nema, ni aviona. Dalje, da je ona postala, ako se sećate, ruža Tokija, kao neko ko je bio na radio talasima i pričao i japanski i engleski, što opet nije potvrđeno. Onda su rekli da je ona se spasla i da se udala za nekog domorodca. Analizom DNK dokazano je da je to apsolutno netačno i da to nije bilo ni njeno telo, ni tog čoveka koga su analizirali i tako dalje. Šta to sad ja hoću da kažem? Ona je bila u tesnim vezama sa bračnim parom Roosevelt. Eleonora, znači supruga gospodina Roosevelta, je bila njena velika prijateljica koja je htjela da uči čak i letenje, ali joj nije administracija dozvolila kao čovjeku koji je na tako visokoj poziciji, prva dama jedne države. I one su stalno, znači, imale neke planove, malo letuckale, malo se družile, tako da postoji još i osnovana sumnja da je ona bila u špijunskoj akciji za Ameriku, ne zaboravite, 1939. godine je obustavljeno traženje, a tada i počinje drugi svjetski rat. Tako je. Znači, to je jedna mistika koja do sada nije istražena. Ja sam to pisala u mojoj knjizi Nebeske heroine sveta sa dokumentima, sa svim slikama, što morate tako da radite da biste održali istinu sa početka naše emisije. A da se sada vratimo u savremena zbivanja, ja samo hoću da kažem gdje politika može da utiče. Imate, ako se sećate, onaj malezijski avion 8. marta 2014. Da. On je nestao. Sad ste mi dali jednu ideju, reći vam na kraju šta ćemo da radimo. Sad kad završimo. On je nestao, znači. Treba mi vaša pomoć. E sad slušajte. Znamo da je bilo 239 putnika, svi su proglašeni nestalima i do dana današnjeg vi nemate nikakve podatke o tom avionu. Jedna samo sekvenca se dogodila za koju ja imam lično dokaz, ali ne bih govorila ko je, o čemu se radi. Supruga jednog od tih ljudi, najviše je bilo Holanđana, i to iz medicinske struke. To je ovo što vi sad potencirate, da li je za brazilski avion. Ali znate, kad imate oboren avion, onda možete da imate i analizu komisije i da potvrdite. Ali kad se avion izgubi, onda to sve stavlja maglu, jedan onako, znači jednu veo mistiku, tajne, veo tajne. Što najviše volim, da, kad se pričam. I nikoga od tih ljudi nema, nigde. Nema aviona, nema posade, nema nikoga. Nema ni ostataka. Ni ostataka. Od 2014. pazite, 8. mart, znači, supruga jednog od tih lekara zove njega nakon 3 mjeseca
na mobilni telefon. Ja sada pozivam kolege, specijaliste za tehniku, znači IT, da mi kažu da li je moguće da neko nazove telefonom nekoga ko je mrtav. Znači, vi ne platite telefon svoj i oni vam ga isključe, je li tako? Tako je. Dalje, avion pao, na primjer, je li, pod navodnicom. Šta je sa telefonom? Pa sigurno da nije opstao telefon, sigurno da nije, da se razbio 100%. Ona tvrdi, supruga od jednog od tih ljudi, da je on zvonio sigurno 10 puta koliko je ona zvala. Ona je stručnjake pitala, oni su rekli da je to nemoguće, da on mora da bude živ i da je telefon kod njega ako je zvonio. Nakon toga, naravno, isključen. Razumete? Šta ja hoću da vam kažem? Mistike se pojavljuju upravo tamo gde nemamo tragove zločina, što bi rekao gospodin Spasić. Nemamo telo, nemamo dokaz. Nemamo avion. Nemamo statke. Nije on šibica, znate, da tako nestane. A onda imate za 3 meseca nepuna, u junu mesecu, iste te godine, 2014. oboren opet malajzijski avion i pao na teritoriju na kojoj je sada rat. Znači, to je Donbas, jel? I onda počinju spekulacije, znate. Ko je oborio? Da li ko ima više interesa da to uradi? Zbog čega? Kako? Samo jedan dokaz ću vam ja reći, za koji imam tačne podatke. U tom udesu je pronađeno 50 pasoša ljudi koji se nisu vozili tim avionom. Koji se nisu vozili? Koji se nisu vozili. Znači, odakle ta kesa sa pasošima i kome je pripadala? Spekuliše se da je to iz onog prvog aviona koji je nestao. Da li je to sada moguće dokazati ili nije, ja ostavljam u ovoj emisiji kao priču, ali hoću da vam kažem da je to moguće isto tako politički. Možda je to i medicinski. Možda se oni negde nalaze i nešto od toga usavršavaju, ispituju, istražuju i tako da. Mi to ne znamo. Mi možemo samo da spekulišemo, ali kad se dobro analiziraju stvari, kao što nam je gospodin Steva rekao, kako dolazi do stolinga, kako se gubi brzina, visina, COVID i tako dalje, to su već neke praktično dokazive stvari. Ovo sve drugo može da bude magla u kockicama. Znate šta ćemo da radimo? Pošto meni tako, kaže da je najbogatiji čovjek koji ima ideju i informaciju. Informacije su najbogatije danas. Jeste, ali bez ideje ne možeš da napraviš revoluciju. Čovjek bez ideje je mrtav čovjek. Ja sam uvek, kad radim ovaj posao, Bože zna, znam od početka mog rada, samo sam se molila Bogu i svako večer i jutro kada ustanem da me blagoslovi da imam te ideje. Jer ja bez ideja sam mrtvo slovo na papiru i ne želim da budem mrtvo slovo na papiru dok radim, želim da budem inovativna i drugačija, originalna. I dobila sam sad ideju dok ste mi pričali. Evo šta ćemo da radimo. Radit ćemo sve misteriozne pilotske nesreće. O, super. To je jako interesantno. Pa evo, na primjer, ja sam sigurna da gledaoce, Božo je spomenuo, Božo, ti si spomenuo Vesnu Vulović. Ja se sećam da sam tad bila mala. O njoj se pričalo kao o nacionalnoj heroini. O Vesni Vulović. Pa je onda reklamirala, čini mi se, nešto za kičmu, je li tako? Pošto je Jerina bila preživjela... Gospod iska. Jeste. Ja se sjećam te reklame kad sam bila mala, Boža. Kako je to izgledalo, Talja? Možeš da nas vratiš u to vreme? Ja sam napravila intervju sa Vesnom Vulović. Stvarno? I imate to u toj mojoj knjizi. To ćemo da radimo posebno. Možete tu knjigu da mi je nekako obezbedite? Ili gdje mogu da je kupim? A gdje mogu da je kupim? Jedino kod mene ima nekoliko primjeraka. Dobro. Volila bi da imam da bi mogla da... Da. Izvoli, Božo. Pa evo šta sam hteo da... Na ovo tvoje pitanje, odlično pitanje. U stvari, jeste, tebi treba samo ideja. Ti ćeš to posle lako da razgraniš, ali... To Bog pošalje nekim svojim kanalom. Tako, ovo je tvoji dragi gosti zapravo znaju vrlo dobro da je oružje, jedno od najgorih oružja na svetu, zapravo avion. Podsećam te samo 11. septembra šta se dogodilo u Njujorku. Dakle, i drugih, recimo, otmica koje su vršili, šta je bilo na Minhenskom aerodromu za vreme olimpijade i tako dalje. Dakle, oko aviona i pilota uvek je zapravo vreba opasnost i zato je služba uvek bila brižna oko njih. Kad se radi o avionu... Bila je služba, bila je brižna.
Čuvali smo vas, čuvali smo vas. Dakle, kad se radi o ovom, mi smo dugo, dugo vodili istragu. Mi smo poput Izraelaca i pronašli ljude koji su postavili eksploziv u taj avion i mi smo te ljude, nismo mogli da ih privedemo pravdi, jesu ih Nemci i ostali čuvali, pa smo mi pravdu priveli njima. Sada je suština. Suština je da je na aerodromu unesena eksplozivna naprava koja je stavljena na određeno mesto aviona i jednostavno tempirano je tako da ona na sat eksplodira, dakle neki 35-40 minuta, sad improvizujem, ali to je tako, da eksplodira dok se avion nalazi u letu. Kako je preživjela nesrećna Vesna, to samo ona zna, ali se verovatno nalazila negde gde je mogla da na neki način da se zaštiti, ako može čovjek da se zaštiti. Dakle, nije sve u luksuzu, Tahitiju, Havajima, kao što vidiš, piloti žive jedan vrlo opasan i težak je to život i težak je to zanat. Svaki dinar koji zaradi. Jasno. Šta kažete, vi ste radili sa Vesnom? Da, ja sam radila sa Vesnom Volovićem intervju vezan za moju knjigu o kojoj stalno pričamo. To je moj životni projekat. Ipak knjiga je doživala 102 promocije u 15 država sveta, što samo po sebi govori. Heroine, nebeske heroine sveta. I zaista je uvrštena u udžbenike, recimo u Rusiji, u Kongresnoj biblioteci u Vašingtonu na počasnom mestu kao najbolje ostvarenje te godine. To je faktički enciklopedija za avijatičare. Ne, nije samo... Nego? Uopšte. Uopšte. Za vazduhoplovnu školu. Ne, ni to. Nego generalno. Pa generalno za ljude koji žele da imaju svestranu, da kažem... Evo, na primjer, ja sam ta. Eto. Ja zaista želim ovu knjigu da imam. Nikada ta knjiga nije napisana nigde u svetu i ja sam dobila pitanje da li je moguće da jedna Srpkinja to napiše, očekivali su da to bude Nemica, pametna, kako oni kažu, Amerikanka, Francuskinja i tako dalje. Ja sam rekao, zašto? Nemojte vi da govorite neka, nemoj da me vrađate. Nije neka. Ja sam također pripadnik moje države i imam zrno pameti da mogu nešto tako da napišem. Ali sam je pisala 10 godina, in vivo, svaki intervju lično zabeležila, imam potpise od svih žena koje su mi dale autorizaciju i veoma se ponosim tom knjigom. To je remek delo svetske, neću da kažem književnosti, ali... I avijacije. I avijacije i književnosti. Svetske avijacije, jer tako nešto imati, to je bogatstvo. Da se zna šta je bilo, šta jeste i šta će biti. I što je najvažnije, u mnogim državama sam ja njima prvi puta otkrila njihove prve žene pilote. A oni nisu... Zamisli. Zamislite, to je kuriozitet, zaista. Recimo, ambasador Egipta, koji je ovde bio do pre godinu dana, bili ste na promociji, koji je zahtevao svaki puta da dođe na promociju i kaže, ja držim tu knjigu otvorenu na onoj stranici gde je naša prva žena pilot i ne mogu da verujem da nisam znao. Pazite, to nije običan čovek, Egipćanin. To je ambasador Egipta negde u svetu, u Evropi. Jasno. To je velika stvar. Meni je bila čast da razgovaram sa vama, sa Božom, sa gospodinom Mijatovićem i sa gospođom Tonković. Radmila, vi ste mi zaista onako, ne kažem, jedno otkrovljenje u tom kontekstu, jer ste i žena i toliko ste prošli u životu i obišli i spadate u jednu najobrazovanijih Srpkinja. Evo je vašu biografiju, imam pred sobom i kad sam čitala nisam znala kako da vas najavim kao naučnika, akademika, filozofa, profesora, prevodioca, pisca, novinara, avijatičara. Toliko ste ordenja dobili od različitih država, ne samo od Srbije. Vi ste i u Americi imali izlaganja, i u Rusiji, i u Argentini, Španiji. Svetska jedna žena i stvarno mi je čast bila što sam u ovakvom društvu imala prilike da sedim i da razgovaram sa ovakvim ljudima. I jednu temu, priznajte da niko nije ovu temu ovako stavio za okrugli stol. To će biti bit će izuzetna izuzetno obrađena emisija, ali treba vremena. Za 30 minuta se ne može ispričati to. Tek krećemo, inače mnogo volim sve te priče vezano za avione. Izvoli, Božo. Izvoli. Ja bih molio uvažene goste da mi kažu, kad upalite avion, sve ste spremni da poletite, šta se kaže? Dobro nebo, dobar let i tako dalje. Kad se upale avion, šta se kaže? Plavo nebo.
Plavo nebo. To sam teo da čuje. Hvala lepo. Nastavljamo dalje.